ovde u prostorijama Srpske napredne stranke sastanak sa predstavnicima Socijalističke partije Srbije, razgovarali o našim budućim aktivnostima i ono što je važno, pre svega razgovarali smo o politici koju treba da vodimo i kako Srbija treba da izgleda u narednom periodu, šta je to što možemo zajednički da uradimo za nju, za analizu svega onoga što smo radili u prethodnom periodu. Dogovorili smo i formiranje stalne radne grupe između dve političke partije koje bi trebalo da rade na usaglašavanju i koordinaciji svih političkih poteza, dakle od političkog delovanja do saradnje u samom izbornom procesu, do medijskog predstavljanja, rezultata koje smo zajednički napravili i do onoga što želimo da uradimo. Takođe, dogovorili smo pripremu političkog sporazuma za budućnost i kako posle narednih izbora da delujemo zajednički, kako i na koji način da osiguramo nastavak reformi, nastavak velikih promena za našu zemlju i obezbedili ljude, dogovorili koji su ljudi koji u sastavljanju tog važnog pismena, tog važnog papira treba da učestvuju. Ono što je važnije od svega, to je da postoji dobra volja u obe političke partije da nastave sa saradnjom, da ta saradnja uvek bude produbljena i da istovremeno donese mnogo toga dobrog građanima Srbije, jer to što će političke partije da rade jednu ili drugu stvar uopšte nije važno ukoliko se time ne postižu najbolje moguće stvari za naš narod i za naše građane. Tako da verujem da naši razgovori idu u najbolje mogućem smeru i naša saradnja će nesumnjivo biti nastavljena, a u kom obliku, na koji način i u kojim formatima, o tome ćemo odluke donositi u nekom narednom periodu i o tome vas svakako obaveštavati. Mi smo nastavili pripreme i za skupštinu naše stranke koja se završni dan je 13. novembar, dakle, približilo se i verujem da će i situacija sa koronavirusom biti nešto povoljnija ili neuporedivo povoljnija, nadamo se, nego što je to slučaj danas. I to je prilika da izađemo sa dokumentima Srbija 2030. godine sa planovima i programom naše stranke, jer smatramo da je važno da pred ljude izađete sa onim, sa izveštajem o onome što ste uradili, ali i sa vašim planovima i programima za budućnost. Ne sa uvredama na račun političkih protivnika, jer to je manir onih koji su slabi. Naravno, još mnogo toga moramo da uradimo u organizacionom smislu. Nekada arogantno zvuči kada kažete da smo najveća politička partija ne samo na Zapadnom Balkanu, već i nešto šire od toga, ali nikada nismo dovoljno zadovoljni i uvek je neophodno da proširujemo svoje kapacitete, svoje znanje, svoje organizacione sposobnosti, ali pre svega programske aktivnosti, želju ljudi da stvari menjaju, volju ljudi da napravimo od Srbije još bolje mesto za život, da možemo još brže da napredujemo i u skladu sa tim danas sam rekao da očekujemo da stopa rasta bude čak 7,5% ove godine, na svega minus 0,9 prošle godine, dakle kombinovano u ove dve godine 2020. 2021. godina, očekujemo da Srbija bude broj 1 u Evropi. To bi bio istorijski uspeh, dakle to nije jedna godina, to je u dve godine kada saberete stopu rasta, dakle kada izračunate da Srbija bude broj 1 u Evropi, gotovo izvesno da ćemo biti broj 2, dakle sa sigurnošću to mogu da kažem, ali se nadamo da budemo broj 1 i mislim da je to veliki uspeh građana Srbije i želim da im čestitam na tome. Ljudi obično kažu šta ja imam od toga, pa od toga ćemo imati veće plate, od toga ćemo imati veće penzije, od toga ćemo imati više pozorišta, više puteva, više pruga, više bolnica, više lekova, od toga ćemo imati nove stadione, od toga ćemo imati više, ako hoćete, i crkava i manastira izgrađenih i od toga ćemo imati čistije gradove, više čistog vazduha, čistije reke i sav taj novac ćemo i sigurniju energetsku situaciju. Dakle, zato je to važno i još jedan put hvala građanima. Izvolite ako imate vi neko pitanje. I sutra je slava Sveta Petka svima koji slave. Želim da čestitam slavu, ali sutra je i slava naše stranke, tako da
Verovatno ćemo imati priliku da se vidimo i ja sam retko u prostorijama stranke, ali ćemo verovatno imati prilike i sutra da se vidimo.